smo tamburicu, vreme za klasiku. Pre nekoliko dana u Kaštelu Ečka, nadomak Zrenjanina, završen je Franz Liszt Fest, odnosno festival mladih talenata u klasičnoj muzici. Na završnom gala koncertu nastupili su i naši današnji gosti, mladi pijanisti Doroteja Ćirić i Bogdan Dugalić. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste sa nama. Doroteja na master studijama. Bogdan je upisao konzervatorijum u Salzburgu. Univerzitet, da. Dakle, mlade nade, još uvijek mlade nade, ali koje postižu fantastične rezultate. Kako je bilo u Ečkoj? Kakav je bio program, koliko je bilo ljudi? Pa, ceo taj kamp se sastoje od mentorskog dela i završnog koncerta, što je bilo ključno ove godine, jer to ranije nije postalo, bio je samo tu, jeli, taj klasični koncert na kraju. A sada smo i radili sa profesorima. I to Ritom Kinkom i? I njenim asistentom Sanjom Lukovac. I mogu reći da je to bilo ključno u tome što smo mi došli na nekom nivou, ali nakon toga one su nam dale taj neki šlag preko sve. Koliko to zaista muzičarima znači? Nisu svi ljudi u prilici, ako su talentovani, da rade zaista sa tako velikim autoritetima. Šta se dešava praktično u tom trenutku? Vi pitate ili vam... Kako izgleda ta interakcija sa mentorom? Pa nekako to je kao nadograđivanje. Jednostavno, dođemo na čas spremni i izađemo sa časa još spremni. Tako da, sjajni, stvarno sjajni profesor i asistentkinja Sanja Lukovac i profesor Karita Kinka, neverovatno iskustvo za sve nas. Svi polaznici festivala, uključujući Doroteju, Igora Dalagiju, Lazara Torbicu, Nikolu Đorojevića, Šomu Balašpirija i mene. Svi smo izašli sa sjajnim utiscima. Jeste vežbali skale? Sećam se kad sam bio u muzičkoj školi, pa odprve je bio, jesi vežbao skale? Daleko ste vi sad iznad toga. Šalim se ja malo. Ali u takvom ambijentu kao što je Kaštel, u kome je svirao jedan Franz Liszt, kakav to utisak kod vas donosi i šta pamtite? Pa pre svega neverovatno je samo da se podsjetimo te činjenice da je Liszt još pre 200 godina svirao tamo i onda mi nekako dok smo radili sve vreme smo osetili tu energiju. Neka vrsta odgovornosti sad moramo se pokažemo. Pa naravno, ali nekako sam taj rad je bio ključan iz razloga što smo mi došli sa različitih strana, nismo se poznavali i kad smo posle tog jednog prvog našeg internog koncerta samo kao da smo se još bolje razumeli preko muzike. Nekom drugom nivou je sve to i voljela bih da i drugima možemo da pokažemo šta je to u stvari što mi imamo sa ovom klasičnom muzikom. To je nešto ne može da se baš kupi. I mora da se probudi ta duboka svest u ljudima, jer nije isto klasična muzika ili neka druga zabavna muzika. Čini mi se da ona obogaćuje. Da, pogotovo ona podela na ozbiljno i neozbiljno. Muzičari ne vole to da čuju. Tako, pravosti. Jer na časovima muzičkog u školama nemamo baš takvu vrstu usmerenja, osim ako niste u muzičku školu. Da, nažalost. Jedino je kada se usmerimo baš u srednjoj muzičkoj školi, tada dobijemo neko ozbiljnije znanje. U osnovnim školama slabije. Na završnom koncertu, kako ste se predstavili vas dvoje? Sjajno. Sjajno. Stvarno smo uživali. Ja sam svirao sa kolegom Nikolom Đorojevićem Wagnerovu polonezu, a Doroteja... Ja sam svirala Listovu rapsodiju. A, baš Listovu rapsodiju. Lepo. Primereno. Primereno, dobro. Doroteja, ti si profesorka u muzičkoj školi. Jesam. Znači, sad radiš sa još mlađim talentima. Da. Kako to izgleda? Pa... Čini mi se deca kada završe muzičku školu da dobijaju neki, kako da kažem, nivo mnogo dublji. I za bilo koje drugo zanimanje ta muzika im pomogne da mnogo sve shvate iz nekog još drugog ugla. Ima dece, ali čini mi se da nisu mnogo zainteresovani kao što smo mi bili zainteresovani. Mislim da to treba raditi sada. Treba ih privoleti u stvari, objasniti im. Ti im objasnimo šta je to i koliko je lepota ovoga svega. I da će recimo, što ljudi ne znaju, i matematiku lakše shvatiti ako razumeju muziku. Znači da mozak se drugačije razvija.
a i upotrebljavaju se obe hemisfere mozga, što je veoma dobro, pa se razvijaju neke druge kognitivne sposobnosti. I to treba reći, dakle, nije to samo vežbanje skala zbog vežbanja skala. Bogdane, ti si, rekao sam, u Salzburgu sada, zašto si baš se odlučio za taj grad? Pa nekako je to došlo prirodno. Radio sam sa profesorom, to jest maestrom Boginom, Konstantinom Boginom, koji me jednostavno usmerio nakon našeg velikog puta još od moje 7. godine. Nekako je to tako prirodno došlo i jednostavno sam se prijavio i prošao taj ispit. Prošao, a porodica kako je to odvajanje podnela? Pa svi su podržavali, tako da je okej. Još sam od ranije tako često putovao, tako da smo se navikli. Dakle, porodično-umetnička porodica i braća i sestra također sviraju. Tako je, da. Starija sestra, Jana, sada upisala u Otavi u Kanadi muzičku akademiju. Mlađa sestra svira violinu, Ilina. Mlađi brat svira klavir, Kalin. I stari brat sad upisao ekonomski fakultet, ali se bavi gitarom, onako, rekreativno. I niko nije otišao na glumu? Pa nije. Dobro, ali porodični ansambl je tu, kao u vremenu Baha. Dorotea, kod tebe isto... Pomeni su svi u porodici. Svi su umetnici. Da, imam dva mlađa brata, Jovan, on svira trubu, a Danilo klarinet. Otac mi je profesor trube. Dakle, duvački instrumenti su tu. Ti si se ipak odmetnula. Pa to sreće ili radost? Ali na kraju sam ja, tako je najduže vežba. I onda to... Da, vidi, ja te na nekom ličnom nivou razumem. To je neka slična priča. Ali dobro je što imate razumevanje svoje porodici i podršku. I sa radošću vas svaki put dočekujemo. Nadamo se novim uspesima, novim festivalima, novim mladim talentima i da... Kada se sve završi u Salzburgu, ti se predstaviš na taj način, a kada ti završiš master studije, nadamo se da ćemo imati priliku da te čujemo i ugostimo ponovo. Hvala najlepše. Dorotea Ćirić i Bogdan Duglić bili su gosti jutarnjeg programa. Mi vas pozivamo da ostanete sa nama. Uskoro govorimo i o ovome.